situaciju u njenoj kući. U momentu kada ona željno iščekuje vesti o tome da li je postala ministarka. O, Bože! Ne smem čisto ni da kažem. A znaš li ti šta to znači kad se straži cilinder? Ne znam. Pa zovu ga u dvor! Oca! A zašto ga zovu? Zašto? E, jesi glupa. O, Bože! Kako se to nijedno dete nije izmerilo na mene? Zašto ga zovu? Pa zašto ga zovu? Pa čula si! Pala vlada i sad ima roba da se sastavi. A da vi ne mislite... Šta mislim? Aj ba čujem šta mislim ja? Da ne mislite možda da otac bude ministar? Strah mu je da mislim. A mislim. Pa eto, tražio je cilindar. Zar ne vidiš da drži oba palca stegnuta? Stegla sam ih krvnički. Bojim se... Iščašit će se, ali ako toliko mogu za moga muža da učinim. Daro, dete moje, meni je čisto došlo da plačem. A ti, ti ništa. Pa kako ništa, za Boga? Veš kako sam uzbuđena. Samo pravo da vam kažem, ja čisto ne verujem u toliko sreću. Slušaj, obudi se pa idemo na terapije, da čekamo. Ali za Boga, majka. Da ne idem. Pa jeste da ne idem. Pravo kažeš. Jer ako je on već ministar, onda nema smisla da ja idem peške. Čekaj, gde su karte? Ti si ih sinoć razmeštala. Eto ih u fioci. E baš da vidim kako u kartama stoji. Kada je poslednji put ime avanzovao, pogodile su mi. Čisto ne možeš da poveruješ kako su mi sve pogodile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Glas. Kuća. Brzo. Novac večeri. Znam da će tetka samo kada mi donese cela istina. A što pokrivaš sebe? Pa da vidim to, hoću li biti ministarka? Bože, mama, pa pokriju oca, jer glavno je pitanje, hoće li on biti ministar? Pravo kažeš, desetka herc. Boga mi čerko, ako je po kartama... Ju, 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 ali mi zaigra desno oko. Evo ga Čeda. Jel trči, jel se smeji, jel maše, majmo, pite ga, šta je? Ušao je u dvorište. Da znaš da nam nosi dobar glas. Nije meni badavo oko tako na jedan put zaigralo. Govori! Čekajte, zabudim. Ako mi odmah ne kažeš, baš ću nestati. Ali čekajte, da vam kažem sve po redu. Pa govori, ne otežu. Dakle, vraću ti sa vama, ovako sam mislim. Govori! Jeli li nije razumeš li? Ama, čekajte! Dakle, ovako sam smislio. Otac da me izradi jedan zajam kod klasne lutrije na privredne cilje. Daro, čeri, meni mrkne pred očima. Kaži tvome mužu, neka kaže. Da ili ne? Inače ću ga gađati ovim stolom. Pa kaži za Boga. Da ili ne? Da. Šta? Ministar. Ama ko ubio te, Bog, da te ne ubije, ko ministar? Jer otac. Jeste. Slatki moj čedo, djeca neće ubiti. Dakle, kaži, to sam smislio, da otac me izradi iz klasne lutri jedan zajam od 12.000 dinara na privredne ciljeve. S tim ću lepo da otplatim dugo. Kako ti to, otac, ovo, otac, ono, pitali se tu još koga? Pa da, pitaju se i drugi ministar. A ja? A šta ste vi? Ako šta, još pitaš? Ja sam gospođa ministarka. Ljubio me Bog!
zove? Gospođa ministarka. Ajde, kaži mi ti. Hoću, ali kaži ti vi meni. Gospodin ministrov zete, da čuje, znate kako to zvuči. Pre svega zete, to nije ništa. A drugo pravo da ti kažem, ti nekako i ne ličiš. Le, možete, a vama već liči kao? Kao šta? Ta već. Ajde, ajde, Lani, ako hoćeš da ti počeš jezik paragraf 76. Ohoho, a vi govorite kao da ste vi ministar. Ako nisam ministar, a ja sam ministarka. Au, Panti, to je koji put ti mnogo više. Mama, mama, znaš što ima novo? Tato je postao ministar. E, a ko ti je to kazao? Pa evo, kažu mi deca sa ulice i odmah me prozvali. Ministarsko prase. Ministarska posla više se neće družiti sa tim mangupima. A nego s kim ću? Družit će se od sad sa decom engleskoga konzula. Ja još to volim što mi je tata postao ministar. E, a zašto? Sada kad god me tata istuče, ja samo skupim demonstracije, stanemo ispred zgrade i viknemo: Dole vlada! Dole vlada! Ide, što ne govoriš nego vrbljaš koje šta. Deco, vi stanite iza mene, nemojte da mi smetate. Bože moj, ko bi to rekao? Otiš jutro su kuće kao običan čovek, a vraća se ministar. Ama stanite ovamo, nemojte mi smetati. Alo, je li to fotograf Pešić?
divka ministarka. A jel te molim vas, nisam vas ni pitala, a kad će biti gotove moje slike? O tako, a ne može ranije. Pa gledajte molim vas ako potraži koji strani list moju fotografiju pa da bude lepo. Znate kako je to za inostranstvo? Jeste. Neki roditelji danas imaju veliki problem sa svojom decom u vezi učenja. Naša Živka, pored svih drugih problema, ima i taj. Raka i neće i ne može da nauči engleski. Fuj! Fuj, fuj, šoking! Šta je zaboga? Nemoguće, nemoguće, gospođo, raditi sa ovim čovekom. To je jedno nevaspitano i besobrazno dečko, da ja prosto ne mogu više da ponesem. Ali šta je zaboga? Izvolite, pitajte ga. Meni je već i odvratno da mu kažem šta je taj čovek kadar da kaže. Govori, šta si im kazao? Baš ništa. No, e to već prelazi sve granice. Ne bi nikad inače, ali moram reći. Zamislite... A? Šta? Opsova mi mater! Nesretni sine, zručiteljici engleskoga jezika da psuješ mater! Nisam! Jesi, nesretniče, i zašto da je psuješ mater? Zar ono tebe uči i vas pita? Ti moj da psuješ mater! Zašto? Ajde, kaži mi zašto! Kada on mene tera da 10 puta izgovorim reč Rešons oazenšu. Pa izgovori! Yes, izgovori. Misliš ti je lako. Hajde neka on 10 puta izgovori. Ture bure valje, bolo ture bure. Pa evo, pristajem, neka mi opsi i oca i mate. Fuj! Maš, zar je sad tebe vaspitanje? Ja, još sirota, hoće da nauči engleski. Pa kako bi se mogao igrati sa decom engleskog konzula? A on, kakav je mogao bi opsovati oca i samom engleskom konzulu? Maš, ti tamo vucim se ispred oca. Da sam ja luda krka Milica sa tim tvojim engleskim jezikom. Izvinite, gospođice, molim vas, dođite vi sutra opet. Nemoguće, gospođo, raditi sa tim čovekom. Ama samo vi dođite, a taj će čovek već dobiti ture bure valja. U redu, službenica. Reći ću te. Rako! Rako! Šom slazešen. Što bi ja još trebalo učiniti? Sve ću ja učiniti. Ali gospođa, neko
neku igru na kartu. Znam Šandera. Pa vi morate naučiti brič. Šta da nauči? Bez briča se ne može zamisliti. Na dama, naročito vi, gospođo, imate nameru da prizivate diplomatski kor. A diplomatski kor? Bez briča. To nije diplomatski kor. O da. Cigarete? Dama, ne mogu čak ni dim da trži. I to, gospođo, morate naučiti. Jer bez cigareta se ne da ni zamisliti otme na dan. Juh, bojim se ugušit ću se od kafe. Pa znate kafe. Čovjek radi otmanosti što ste mora da ponese. No bles obliž. Još nešto da vas pitam, gospođo, ako mi dozvolite. Je to opet zbog otmenosti? Da, gospođo. Ali pitanje je, kako da kažem, jer me nećete zameriti zbog toga. Pitanje je vrlo delikatno. Jesi on tu da pedi skret? Molim? Molim, gospođa, ljubavnika. Taman? Pa za kako vi mene držite? Ja sam poštena žena. Gospođo, ja sam vam unapred rekla da je pitanje vrlo delikatno. Ajde za taj brič i za te cigarete. Kako da? Ali za toga ljubavnika. Gospođo, vi ste mene pitali. Ja sam smatrao za dužnost da budem iskren i da vam kažem. O, ljudi, šta me snađe? Da sam juče umrla? Ovo ne bi danas poživjela. Da, gospođo, ali da ste juče umrli, danas ne bi bili gospođa ministar. Pa je to istina. Vi ste želili da vas upoznam sa pravilima otmenosti? Pa jeste, tim ja sam. Niste vi krivi, samo znate kako je. Mogu li smatrati da su dalje moji savjeti izlišni? Ama čekajte, dete. Znate, nije lako baciti obraz pod noge. Kako god mi želi. Pravo da vam kažem, to mi nikako ne ide u glavu. Od svega što sam vam kazao, najteži je brinuš. O, brate, naposljedku, šta ću? Kada mora da bude, neka bude. Kad je otmeno, nek je otmeno. A sad vašu ručicu, draga prijateljica. Taman je rešila jedan problem, kad stiže tu. Opet to dete raka, crnoj živki iskida živce. Na engleskom jeziku znači
da mi psuje oca. Nije istina. Jeste, jeste, učio sam u lekciji. Pa dobro, ako je on tebi kazao pa to već što ti je kazao, što i ti njemu nisi kazao to isto. Misliš na ovo rad? Pa to nije isto. Ja njemu sasvim učtivo kažem. Kuš prase jedno, inače ću da te hapim. A on meni opet all right. I tad nisam mogu da se suzdržim. Skupio sam pesnicu i kakno ga ponosim. Ja njemu opsujem oca. Pa nesrećniče jedan, znaš li ti da je to engleski otac? Nije to naš otac pa da ga psuje ko sine, to je engleski otac. Juju, gospode bože, šta ću ja sa njim? Anka, Anka, vodi mi ga ispred očiju. Najbolji način da vas rodbina dodatno zavoli jeste da postanete ministarka. Šiljka! Evo i Šilju! Ko sad? Familija! Uđite! Pa ti mene, Žiljka, zaboravi! Dobro izgledaš. Da mi te ne ureknu. Žiljka, da znaš, niko ti se tako nije obradovao sreće kao ja. Ja sam Žiljka dolazio, ali bila si nekako zavrda. Slatka moja Žiljka, Boga mi se uvijek tebe najviše voljela od cele familije. Hvala vam što ste došli. Ne možete prosto verovati koliko sam zauzeta. Nisam ni u snu sanjala da je tako teško biti ministarka. Kako si ti, tetka Savka? Pa dobro. Tebe te znam, jer što si ljuta, ali nemoj misliti da sam vam zaboravila. A ti, tetka Danca? Jup, slatka moja, da mi oprostiš. Od kad ja govorim o Hristini? Hajdemo do Šljivke, vidi da ju čestitam. Ko će ponećemo mi? Familija, ona će meni, nemoj bogati mama, godinu dana je prav nismo prešli, pa sad će reći da smo potrčani zato što je ministarka. Kaži mi njoj, pa neka, neka kaže svi da smo sad potrčani zato što je ministarka. Pa, ko će da potrči ako nećemo mi, ko smo i rod rođeni? Kako si ti, teča Panto? Pa, pravo da ti kažem, Živka, ne valjam. Ne vidim ni tebe, Sojo. Čudnovato, a baš za mene kaže da se mnogo viđam. Ne može čovjek svet ugoditi. Ako se zavučem u kuću, olejavaju me. Ako izađem u svet, olejavaju me. Pa, baš da ne mari čovjek. Ali familija je rođena familija. Niko nikog ne olajeva ako nema zašto. Pa jesto, kažeš, kadaco, zar bi tvoju kuću olajavaju da nemaju zašto? Iju, pustite me! De, zar vas nije sramota? Ne možete za nijesti minut familijano da razgovarate. A mi je kad vam kažem. Ajde, svako na svoje mjesto. Sramota! I vi sebe kobajagi, brojte da ste ministarska familija. Sramota. Ajde. Ti, Živka, prosti. Dobro. Kako si ti, deča Jakova? Sve tako ne pitaj. Ništa mi ne ide od ruke. A ti, Savo? Mene ne pitaj. Ispi me sekiracija. A vi, jel nam gospodin što god rozi? Pa šta je rod? Pa razume se da sam rod. Ja se ne sećam. Nije. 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 Ja ne znam da je
Pa dobro, kako po ženskoj liniji. Čiji si ti? Moja mama, od 20 godina uzela. Tada nas samo ti mi rekla. Sinko, ne ostavim te samog na svetu. Ko ti što u životu zatreba? Samo se javi, tetka živi. Miriš taki, onaki je rod. A kako ti se zvala majka? Mara. Mara! A otac? Krsta. Krsta! Da me ubiješ, ne pamtim nikakvu Maru i Krstu u familiji. Nija. Nija. Sva zabuna dolazi od tu, to se mi prije nismo zvali Karlović, nego Markovići. Markovići! To sad još manje znam. Uost, to se ne... Ja znam da ste vi meni rod i ja se toga ne odričem. Pa kad čovek kaže... Pa jest! Čovek kaže... Šta moj? Pa kako ste? Hvala, tetka. Godarina. Bilo me što je po svežu. Tetka, se odista sjajno drži. Nego znaš šta, Živka? Pređi odmah na stvar. Propitaj ti svakog redom šta bi ko želeo, te da vidiš šta bi se za koga moglo učiniti. Kad se hoće, može se sve. Samo je pitanje šta bi se za koga treba učiniti. E, Tejana, ona opet pruža jezik. Sljedac, ti prisoj, sržavaj. Ama, otkud me ova mispana strina? Ne znam ja ga i ne znam ko je. Tako da ostavimo sve drugo, pa da pređemo na stvar. Jer Živka nema mnogo vremena. Boga mi ni nemam, baš sad čekam neke važne vizite iz diplomatija. Pa da bom! Tako sad, imaš li ti što god da zamoli Živku? Neka me pita Živka pa će kazati. E pa ti, tetka Savka, sa ti svoj 200 dinara, ovdje mi se popet, zapiši vas, odaje se da. Eto. A ti, Danco, imaš li ti što god da zamoliš Živku? Da ja to za Kristinu. Htjela bih da zamolim Živka, da narediš, da se primi na ispit i da se dete primi na... E, kaže se priznajem. Molim dotičnu personu da se ne iskaže. Eto, priznajem. Ali, pogreš se danas i profesor ti ba... Da neće ti pogreći. Molim dotičnu personu da se ne iskašlje. Sojo, pa ne iskašljuj se. A šta bi ti te čakavljala? Pa pravo da ti kažem, Živka, meni mi za mene nije. Već je za ovo djet. Državni pitomac. Piši glas. Državni pitomac. A ti, Sojo? Ja bih volala Živka kad bih mogla nas samo da ti kažem. Ali, kako smo mi jako javni. Kad smo mogli, svi ovako javni. Može valjda naposljedku. Šta da krijem? Ti i samo znaš, Živka, da sam se ja razvenčala s onim mojim nesrećnikom i da se on već oženio. A ja sam tako sama i to samo zato što je sud nam donio nepravednu presudu. To sam htjela, Živka, da te molim, ta presuda ti ispravi, da dobijem pravo na uvijek. Eto, i samo vidiš, ja najdražim Bog, znaš šta? Odi sam, moram poći! Žena osjeća potrebu svuda, smetuje neke formalne. Napiši i klas, koji je sojan se ti dati s formalnosti. Ništa više ja ne tržim. A ti, tečajako, pa, rekao ti Živku.
pas, jedna državna šuma da posjeti. Jer ne posleži, kakav bi to ministarski rođak bio, on ima prava i onu šumu da posjeće. A ti, Savo, ja ću, Živka, ukratko da ti kažem. Molim te lepo i kao rod rođeni, da ti meni izradiš državnu penziju. Pa ti nikad nisi bio činov? Nisam. I nikad nisi bio ni u kakvoj službi? Nisam. Pa zašto onda da ti izradim državnu penziju? Pa zato, toliko sveta ima penziju od države, pa zašto da ne bi imao i ja kad sam već član ministarske familije? Pa je, Savo, pa ti koji imaju penziju od države, pa oni su služili državu. Pa ja da sam služio državu, ne bi još od žitke ministarke da tražim penziju. Stvar je već malo komplikovana. Zapišite ju i kao Slava 5. A ja je kad kažem kad ćemo razmisliti, da li tu nešto može da se ubrzi? Tetka, dozvolite mi sada da vam ispričam moje. Ajde da čujem. Mene su pre godinu dana isterali iz službe. Nestala mi neka akta iz moje fioke. Ne vidim šta se mi to krije. A po sletku akta su akta. Izgubi se živ čovjek, pa te neće. Eto, to je sve što. Napiši i zove ka vas o mor. Vera Kajlić se vrati u službu. Sa satisfakcijom. Da si zapisao. Sa satisfakcijom. Jesam de. Pa što vidite? Naše su želje skromne. A vi ste mogu se stih ispuniti. Pa zašto ne biste učinili radu u svojoj familiji i da vas iz gordarno što... Dobro, dobro. Ono što mogu učinit ću. Zašto da ne učim? Čekajte, da vam podelim moje viskarte. Pa to onako za uspomenu. Eva, i tebi. Prelepo si ispala, živite. Pa to onako za uspomenu. Mami, ne mi daj. Udenit ću kuram od ogledala. E, hvala, baš ti hvala. E, pa s Bogom, Živka. Dedete, ne budu na kraj srca. Pa učini nam, Živka. Učini mi, Živka. Moli te, Živka, pa nemoj da zaboraš na nas, na tvoju rođenu. Pa, pa. Dominjenje. Pa, ti je! I Kosta! Nije Živka dugo uživala u ministrovanju. Njen muž, Sima Popović, preko noći postaje bivši. Živka će to teško podneti. A, dosta. Jusimo, otko ti? Zar ti nisi u kabinetu? Nisam. Šta je? Govori šta je? Uvažena mi je ostavka. Ostavka? Ljubio te, Bog da te ne ubija. A što je dade? Zbog tebe. Šta? Zbog mene? A što zbog mene? Osramotila si našu kuću, provodađišeš udatoj čerki, zbrinjavaš celu familiju, dovodiš u pitanje moj položaj i moju čast. Okani se tih budalaština i skini taj zlatni zub, Živka! Jeli, sad više nismo minis... Hada, bome da nismo! Gospode Bože, zašto me zvodi tako dušmanski, kad sam ti palila sveću svakoga petka? Jer mi prijatelj, i voz, i Salom Bagor, sve to ode, jer sve. Pa, ode da bome. To je Lada! U kožu pregisak je, to je Lada! A mrci, nema više predoći.
vi jedete. Smete se u duši, potkurkujete se jedete. Ali čedo, upamti, nosit ćemo se dok je sveta i veka. Nećeš ga majci više mirno ni oka sklopiti. A ti, ojde, pakuj se, pakuj se, kad ne se dotakneš tu krv od sebe. Pakuj se, ali ga majci nećeš putovati salom na boli, nego trećom klasom. Upamti, trećom klasom. A što se ti keziš? Idi, idi, utrči familiju i objavi da više nisam ministarka. Neka Savka, Daca i Soja kliknu od radosti i neka kažu. Ja malo dosta je živki da bi bilo. Znam ja njih, tako će da lagu. A znam i te, idi, idi, objavi. A što se vi cerekate moje sudbi? Ne zaboravite da više nisam ministarka, da više ne moram da budem otmena. Pa nemojte da vam bude krivo ako raspalim jezikom po vama. Idite kući. Nećete valjda do kraja da stajete na muku. Idite, ali nemojte đavo da vas odnese da me ogovarate. Jer ko zna, danas, sutra, mogu ja opet biti ministarka, samo dok se zaboravi ovo nešto malo u ruke. I evo mene opet, pa da ne bude posle, što nam nisi kazala. Ojde, idite, idite sve.